Ok, na prethodnom času smo stali kod prednosti digitalnih instrumenta i kod pitanja koje sam rekla šta znači kad ima instrument 3,5 cifre. Ali pre toga, jedan kratak uvod u istoriju koga bude zanimalo. Bilo je jako interesantnih ideja kako sve display može da izgleda i kako sve uređaje zasnovane na displeju mogu da izgledaju. I definitivno ono što je, da kažemo, neka budućnost i samog dizajna uređaja i kako će uređaje izgledati u budućnosti se odnosi na to kakve će displeje imati. Možda nekad treba gledati u prošlost da vidite kako je to nekad bilo uređeno. Postoje naravno i nekakvi novi displeji i elektronski papir, svedoci smo toga da papir sve više menja displej. Naravno, neće se to u potpunosti dogoditi, ali definitivno će na tom polju još biti promena i možda nije loše ako se ikad budete bavili dizajnom uređaja ili ako vas ovo zanima da možete da pogledate razne displeje, kako oni izgledaju i kako naravno za njih su potrebni mikrokontroleri da se upravljaju. Šta znači 3,5 cifre kada neko kaže displej ima 3,5 cifre? To zapravo znači da ima četiri cifre, najčešće to bude sedmosegmentni displej, i zašto su neke polucifre, a neke pune cifre. Pune cifre je cela cifra koja može uzeti celobrojne vrednosti od 0 do 9. To je ono na što smo navikli sa sedmosegmentnim displejem, a polucifra je prva cifra najčešće u merenju koja može biti ili 0 ili 1. Znači, mi zapravo imamo ne četvorosegmentni, nego četiri cifre sedmosegmentnog displeja sa jednom polucifrom i tri cifre. Najmanja brojna vrednost koju možete na ekranu sa 3,5 cifre da napišete je naravno 4 nule, a najveća je 1999. E sad, nekad, pošto ako pogledate od 000 do 1999, postoji 2000 različitih vrednosti koje možemo da predstavimo na displeju sa 3,5 cifre. Nekad se kaže, koristi oznaka 2000 count. Tako da ako kupujete recimo merni uređaj koji ima 3,5 cifre ili 2000 counta, trebalo bi da znate šta on znači. Postoje recimo i displeji sa 4,5 cifre. 4,5 cifre je samo displej sa 5 cifara, je li tako? 5 sedmosegmentnih displeja, gde prva cifra može biti 0 ili 1, je li tako? Half digit. A ostale 4 cifre mogu biti od 0 do 9. Pa su vrednosti od 0 do 19.999, koje mogu da se predstave na ovaj način, ili 20.000 counta. Takođe, na ovaj način jasno vam je da je pokazana rezolucija samog merenja, jer vi na ovaj način možete da vidite koji je najmanji korak. Ako se sećate, to je bio način da smo određivali rezoluciju merenja napona na analognom portu sa Arduinom, jer se sećate, tamo je bilo 5 volti, imali smo one kvante i rezolucija 10 bita, znači 5 volti sa 2 na 10 i odradite rezoluciju. Tako i ovde tačno vidite koji je rezoluciju kao najmanji korak koji može da se izmeri, tako i ovde možete da vidite koji je najmanji korak koji može da se izmeri. Ako postoje 3/4 jedne cifre, to znači da prva cifra ne samo da zauzima, ta prva cifra nije samo 0, 1, nego 0, 1, 2 i 3. Pa ako imate instrument sa 4 cifre i 3/4 cifre, to znači da on ima 40.000 counta, odnosno da može da predstavlja vrednosti od 0000, znači 5 nula, do 39.999. To je 40.000 različitih vrednosti. Vrlo često se dešava, pa nije loše da to spomenem, pošto digitalni instrumenti, rekli smo, to im je jedna od mana, nemaju baš puno mana u odnosu na analogne, ali ovu definitivno imaju, što je neophodno napajanje za njihov rad. Jedna od mana jeste što se troši baterija i onda vrlo često, recimo, ako treba na displeju koji ima od 5.0 do 19.999 da predstavite broj 9, onda vi možete da ispišete 4 nule pa 9-ku, a možete samo 9-ku, da ove 4 nule ne napišete ništa. To jest, ako su vam značajne najznačajnije cifre 0, onda se one možda i ne prikazuju. Zašto? Zato što displej troši određenu energiju i ako vam je jedna cifra dovoljna da pokažete to što treba da pokažete, vrlo često su ove ostale isključene. Naravno, vodite računa
da ovo sve što smo rekli u kom opsegu mogu da se kreću vrednosti koje su predstavljene na ovakvim ekranima, važi samo ako su to pozitivne vrednosti, recimo pozitivni napon, međutim, ili neka druga vrednost. Međutim, ako treba predstaviti negativne vrednosti, sa 3,5 cifre vi možete da predstavite od minus 1999 do plus 1999, jer morate da za odgovarajući broj vrednosti da zauzmete. Okay. Kako računate rezoluciju ovih instrumenta? Pa vrlo jednostavno u procentima, pošto kažete vi imate 100 puta 1 kroz 2000 kaunta, recimo za 3,5 cifre, i vama je rezolucija 0,05%. Na sličan način možete da izračunate za 4 cifre i jednu polovinu, za 4 cifre i 3/4 digitalne displeje, i onda ćete dobiti ideju kolika je rezolucija. Naravno, da bih vam... Mislim da je vama inače jasno šta je rezolucija i pre ovog predmeta bilo, ali čisto da bismo to razjasnili, ako ima neko da ne može da zamisli, jedan jednostavan način da zamislite šta je rezolucija, to je da preko slike, znači slika sa dobrom rezolucijom, ovde je 100 puta 100, ima 100 puta 110.000 piksela koji se ovde nalaze, znači kvadratiće koji su obojeni raznim bojama, i mi dobijemo ovakvu sliku. Ako smanjujemo taj broj, naravno može da bude do 1 puta 1, onda imamo samo jedan kvadrat koji je u jednoj boji. Ako je 2 puta 2, 4 kvadrata u 4 boje, i tako kako povećavamo, nama je sve jasnije koja brojka stoji iza ove vrednosti. I jasno vam je da što veću rezoluciju ima neki digitalni instrument, da je to on iskuplji. Mi smo već pričali o rezoluciji Uno R3 mikrokontrolerskih pločica. On dolazi od rezolucije Atmega mikrokontrolera koji se nalazi na ovom čipu ovde. Možete da odete da pogledate data sheet za taj mikrokontroler i vidjet ćete da analogno-digitalni konverter ima 10 bita. Takođe, to je prateća dokumentacija iz ove mikrokontrolerske pločice, odnosno ta mini razvojna okruženja koje mi koristimo na laboratorijskim vežbama, pa možete da ispratite rezoluciju i koji je najmanji korak sa kojim može da se meri. E sad, što se tiče digitalnih instrumenata i njihovih opsega, već smo rekli da oni mogu da imaju automatski odabir opsega. Postoje neki, da kažem, rane realizacije digitalnih instrumenata gde ste sami morali da odredite opseg, odnosno da opseg postavite tako da vam se merena veličina nalazi u poslednjoj trećini opsega. Mi smo o tome već pričali, ovde imate neke primere koje možete kasnije da pogledate sami. Ono što sam ja htjela da vam kažem, recimo, da vas podsjetim, mada smo to već spomenuli na nekim ranijim slajdovima, ako u uputstvu proizvođača imate, na primjer, da je za digitalni multimetar pri merenju plus minus 1% merna nesigurnost tipa B, znači onda znači da od merene vrednosti, onda znači da ako merite 1 volt, da postoji neka verovatnoća da će vaša vrednost da se nađe u opsegu od 0,99 do 1,01 volt. Naravno, ovako izmerena vrednost na osnovu tog uputstva proizvođača i izmerena merna nesigurnost ne uzimaju u obzir i neke druge efekte koje mogu da imaju sami digitalni instrumenti i koji mogu da utiču na tačnost vašeg merenja, znači ne samo i na mernu nesigurnost, nego i na tačnost ukupnu, to su tolerancija, nelinearnost, offset samog AD konvertora, prisustvo šuma prilikom merenja. I trebalo bi da imate na umu da u mernoj nesigurnosti tipa B, iako se mi trudimo da unesemo sve što treba od vrednosti, vrlo često imamo ograničenja da ne možemo da predstavimo sve efekte koji postoje. E sad, jedna stvar je jako važna da zapamtite i koja nama ide u prilog koji se bavimo merenjima i računamo mernu nesigurnost. Vrlo često se svi ovi instrumenti prave jako kvalitetno i ako s njima rukuje, da kažem, ako se rukuje sa njima profesionalno, onda vrlo često vidjet ćete merna nesigurnost tipa B, a takvi su i zadaci sa nekim realnim primjerima, u odnosu na mernu nesigurnost tipa A se može zanemariti. Tako da vrlo često nije potrebno neko posebno računanje.
Šta još možete da nađete u specifikacijama za digitalni instrument? Bez obzira što je tamo 90-ih godina doneta ona deklaracija, dogovor između ljudi kako će se računati merna nesigurnost tipa A, tipa B, da je izbačena greška iz upotrebe i tako dalje, ono što oni nisu mogli da daju, nisu mogli da daju generalno uputstvo za računanje merne nesigurnosti tipa B i baš iz tog razloga vidjet ćete da ima raznih proizvođača koji na različiti način vam saopštavaju u svojim uputstvima, data sheetovima za opremu, kako izgleda merna nesigurnost. Jedna od načina da se saopšti specifikacija proizvoda je recimo ovo, Complete Accuracy Specifications je plus minus procenat of reading plus number of LSD. Šta ovo znači tačno? Generalna tačnost za korišćenje instrumenta koji ste vi kupili ili uzeli da njime izmerite neku vrednost, je određena brojem koji je izražen u procentima u odnosu na pročitanu izmerenu vrednost. Sad vodite računa, nekad oni kažu u odnosu na opseg na kome merite, nekad u odnosu na pročitanu vrednost. A onda kada to nađete, recimo kaže 5% od pročitane vrednosti, vi pročitate 10 volti i odredite 5%, onda kaže ali da biste dobili procenu merne nesigurnosti, treba da saberete sa najmanjom značajnom cifrom. LSD zapravo to znači, to je kao ono LSB, least significant bit, jel tako, sećate se MSB, most significant bit, LSD je least significant digit, i to je zapravo nesigurnost koja najčešće nastaje usled offseta, šuma, greške za okruživanja. I sad vrlo često u specifikaciji, znači oni mogu da kažu plus number of LSD, ali mogu također da kažu plus 3 puta number of LSD. Znači nekad kažu uzmite više tih najmanje značajnih cifara za proračun i procenu merne nesigurnosti tipa B. E sad, prikaz vrednosti na digitalnom displeju je krajnje zanimljiv, zato što treba voditi računa posebno za, u situacijama kada imate pola cifre. Pola cifre znači da možete da predstavite 0 i 1, ali da ne možete da predstavite 2. Tako da treba voditi računa da ta maksimalna vrednost ne može da se predstavi i da vrlo često ako dovedete, znači, mada nikad nije pametno da merite u tim granicama, granične vrednosti koje vaš instrument može da primi. Trebalo bi negde da vam u drugim opsezima bude vaš radni opseg, opseg u kojem koristite instrument, ali treba voditi računa recimo da ako instrument je sa 3,5 cifre, onda on može da meri 19,99 kV, ali ne može 20 kV jer nema što da napiše. I ako biste doveli 20 kV na ovakav instrument, on bi javio grešku. Pa vodite računa o tome šta može, šta ne može da se predstavi na digitalnom displeju. Recimo, jedno od pitanja na ispitu može da bude da ja napišem vrednost i onda da vas pitam je li moguće ova vrednost sa 3,5 cifre i vi kažete moguće ili nije, nije moguće. U knjizi se nalazi niz zadataka i ovo je isječak iz knjige koju imate za mernu nesigurnost i ono što bih volila ovde da vam pokažem kratko u ovom zadatku, to je kako biste računali recimo za Arduino. Sad mi smo računali do sada rezoluciju 5 volti kroz 2 na 10 i to je sasvim u redu, znači delta x i ako je rezolucija ovo delta x, onda se očitana vrednost merenja nepoznate merene veličine nalazi u opsegu, znači x, to je naše merenje, ako ste izmerili 3 volti s Arduinom, minus delta x sa 2, znači ovo delta x rekli smo 5 volti sa 2 na 10, do x plus delta x sa 2. E sad, sećate se da smo uvek pretpostavljali da je raspodela merne nesigurnosti tipa B uniformna. I sada zbog toga idemo da je u B delta x kroz koren iz 12, ovo koren iz 12 potiče delta x pola, je zapravo ta nesigurnost koju pravimo kroz koren iz 3 da bi bila uniformna raspodela i vidjet ćete da 0,29 delta x dobijemo. E sad,
Ono što takođe ovde piše, to je da vi imate ukupnu grešku merenja, znači kada računate mernu nesigurnost tipa B, ne znam da li ste malo pre obratili pažnju kad smo pričali o LSD, mi sabiramo sve te segmente koji utiču, znači imamo procenat od očitavanja, pa možemo da imamo procenat od opsega, pa možemo da imamo određen broj ove najmanje značajnog digita i mi to sve moramo da saberemo. Onda imate N broj cifa i onda tako dobijete zapravo procenu merne nesigurnosti tipa B. Znači gde sve ovo saberete i onda pod pretpostavkom uniformne raspodele to stavite koren iz 3. N je opseg, X je brojna vrednost, delta 1, delta 2 su procenti, je li tako, koliko procenata od merene vrednosti, koliko procenata od opsega, R je rezolucija i N je onaj broj LSD, least significant digits. I kada to sve saberete, podelite sa korenom iz 2 i tako dobijete mernu nesigurnost tipa B. E sad, pošto sam ja malo pre spomenula za Arduino, kako bi to išlo, 5 volti sa 1024 je 0,0049, znači negde 4,9 milivolti i onda to množimo, delimo sa 2, sećate se, to je rezolucija od delta x sa 2 koje smo imali ovde i sa korenom iz 3, ili odmah sa korenom iz 12, kako god vam je lakše, i merna nesigurnost tipa B za meranje sa Arduino pločicom je 0,0014 volti ili 1,4 milivolt. Tako da svako od onih vrednosti napona koje ste izmerili, a da nije recimo bilo ponovljeno merenje, mi bismo napisali plus minus 1,4 sa faktorom proširenja 1 za uniformnu raspodelu. Takođe, detaljno na vežbama ćemo raditi od čega zavisi kada za različite cifre predstavljate određenu vrednost, pa pogledajte ovo, znači trebalo bi sa što više digitalnih cifara da predstavimo recimo neku vrednost, 1,6 volti, pa pogledajte kako ona izgleda u praksi kada je predstavljena na opsegu 2, koji zapravo gde ona u poslednjoj trećini opsega 1,602, u opsegu 20 1,58 i na opsegu 200 1,4 volta. Tako da su veće greške ako ne predstavljate u poslednjoj trećini opsega. Rekli smo da digitalni instrumenti sami nalaze te opsege, ali eto primjera radi imamo na vežbama ovaj jedan primjer. Da bismo zaključili ukupno, sve ukupno, znači merna nesigurnost tipa B je značajno kompleksnija od merne nesigurnosti tipa A. Ja u zadacima ne dajem ništa novo što niste videli, znači ja sam sad pokazala procenat od opsega, procenat od merene vrednosti, uniformna raspodela, preko rezolucije, preko least significant digit i to je ono što možete očekivati na ispitu. Znači to što budete videli na predavanjima i na vežbama. Međutim, u praksi vas može sačekati razne situacije put u nepoznato. Znači ne znate šta se nalazi ispod ove površine vode i kada zaronite onda će vam tek biti jasnije. Takođe, uzmite u obzir da za merenu nesigurnost tipa B uvek pretpostavljamo uniformnu raspodelu i da bi trebalo da koristimo sva moguća znanja o instrumentu koji postoji. E sad, što se tiče samih merenja, treba da imate na umu, i ovo je bilo jedno od pitanja na nekim završnim i na nekim laboratorijskim vežbama, znači da li je neko merenje u ustaljenom stanju ili je tokom tranzijenta. Ja sam o tome ranije već pričala na ranijim predavanjima, ali treba da znate da merena veličina i parametri koji se mere imaju određenu brzinu promene. I većina laboratorijskih merenja ima statički karakter. Mi smo radili neka koje nisu statičkog karaktera, koje su tranzijentna merenja. I čak i ta koja su statična, treba da znate da nije moguće održati apsolutno stacionarno stanje i da je greška uvek prisutna, znači ta merna nesigurnost uvek prisutna. I nekada nju možemo da uračunamo kroz mernu nesigurnost tipa B, a nekad kad god možete i kad god ste u prilici, bilo bi dobro da imate ponovljena merenja na osnovu kojih možete da proračunate mernu nesigurnost tipa A. Sami se setite šta je bio primjer sa laboratorijskih vežbi i primjer na praktičnom završnom koje smo to merenje radili u ustaljenom stanju, a koje je tokom u tranzijentu. Bilo ih je više.
Ja ću vam dati ideju šta je bilo tranzijentno. Tranzijentno je bilo punjenje i pražnjenje kondenzatora, pa kad treba da izmerite vremenski period koji protekne od toga da je kondenzator napunjen do 10% svojih kapaciteta, od 10 do 90%, ili ako se sećate preko tau sa 63,2%, to je tranzijentno merenje. E sad vi sami razmislite šta je bilo ustaljeno merenje. Jedna od stvari koju vredi spomenuti kada smo već kod merne nesigurnosti i negde sad kada vladate znanjima šta sve znači merna nesigurnost, jeste takođe normalizacija merenja. I ona se najčešće postiže radi računarske jednostavnosti i mogućnosti poređenja merenja s različitih skala. Nekad se naziva normiranje. I normiranje se vrlo često koristi kada pričamo o Gaussovoj raspodeli, čija srednja vrednost se normalizuje da bude jednaka nuli, a varijansa da bude jednaka jedinici. I to je recimo jedna vrlo, vrlo zgodna stvar kako to možete u Pythonu da uradite. Oduzmete svakoj brojnoj vrednosti unutar nekog niza srednju vrednost, podelite sa varijansom i dobit ćete da je varijansa jednaka 1 i da je standardna devijacija naravno 1, kao i da je srednja vrednost jednaka 0. Zašto vam ovo pričam? Pa u zavisnosti od toga čime ćete da se bavite, recimo, mnogi algoritmi mašinskog učenja zahtevaju da vaše podatke, na primjer, transformišete na ovaj način, pa ta Gaussova raspodela ima, da kažemo, više svojih uloga nego što je samo računanje merne nesigurnosti. Kako da prepoznate histogram? Ako je srednja vrednost jednaka nuli, pa evo vidite vrednost merenja oko koje imamo gomilanje naših rezultata je u nuli, a nekad je bilo u minus 26, na primjer. I kada biste svakoj ovoj vrednosti dodali, mi, odnosno oduzeli minus 26, to je dodali 26, dobili biste nekakvu normalizovana merenja. Takođe, obratite pažnju da je ovde opseg merenja od minus 40 do minus 10, 30, a da je ovde od minus 2 do 3, znači 5, što znači da je takođe urađeno normiranje i varijanse na jediničnu vrednost. Ovde imamo već neke primere šta sve može da se računa za niz. E sad vi možete ovaj Python kod da iskoristite, na primjer da očitate iz nekog fajla koji vi po vašoj želji, iz tog fajla učitate vrednost, izračunate ovo print, rekli smo za Python verziju 3, treba da stoji u zagradama, ja se izvinjavam, nismo uspeli kompletan kod i prezentaciju da prevedemo na Python 3, ali to su samo minorne razlike, javit će vam sam Python što treba da popravite da bi radilo. Histogram koji smo predstavljali, na njima predstavljamo realizaciju ovih merenja, znači niz tih merenja, koje smo u ovom slučaju snimili iz fajla i onda računamo srednju vrednost standardnu devijaciju za koju možemo da predstavimo histogram. Kada ovo budete uradili, trebalo bi da dobijete dve vrednosti koje su date u ovom primjeru, primjeru 1. Što se tiče primjera 2, ja sam htjela da vam pokažem, pošto se ja bavim uglavnom biomedicinskim inženjerstvom, jako mi je teško da proizvodim neke druge primjere, osim ako nije neko moje hobi, interesovanje, kao što su svemirska istraživanja, da proizvedem primjer koji mi nije blizak u praksi, pa jedan primjer gde se koristi normalizovanje merenih rezultata jeste elektromiografija. To sam vam pokazala na prvom, onom početnom predavanju, ako se sjećate kako možemo da merimo električne potencijale sa mišića ili sa srca, ovi su sa mišića. I ono što je interesantno, vrlo često ovaj signal mora da se normalizuje da bi uopšte mogao da se koristi. Iako se onako relativno jednostavno zaista meri, uopšte nije jednostavno njegovo tumačenje i njegova analiza. Zašto je to tako? Pa postoji izvestan broj faktora koji utiču na električnu aktivnost koja potiče od naših mišića. Prvo je konfiguracija elektroda koje koristite, pravac postavljanja elektroda na kožu, impedansa kože. Postoje ljudi koji imaju veću impedansu kože, ja sam u praksi naišla na ljude kod kojih je recimo neophodno da se zalepe elektrode i da stoje 15 do 30 minuta na koži dok se impedanca ne promeni. Potom vlažnost i temperatura kože takođe mogu da utiču, dimenzije mišića, debljina masnog
tkiva na mestu merenja, znači takođe može da vam bude problem zato što vama signal usled te udaljenosti između elektroda i mišića može da oslabi i plus masno tkivo ima neke druge kapacitivne efekte gde vaš signal može da prođe kroz RC kolo i da se prosto filtrira. I naravno tu je niz drugih faktora. I sad jedan od načina kako da se mi oslobodimo ovoga i zaključimo da li neko zaista ima jaču mišićnu kontrakciju druge osobe i da poredimo različite mišiće i merenja na različitim osobama, sprovodi se jedan postupak koji se zove maksimalna voljna kontrakcija. I to je jedna vrsta referentnog merenja gde vi dobijete odgovarajuću vrednost. Znači ja nekoga zamolite i postoje načini kako se vrši, da se izvrši kontrakcija maksimalne snage, voljno. Na osnovu toga dobijete neku vrednost, najčešće bude root mean square. Za signal EMG je ispravljen signal koji izgleda ovako u milivoltima ili njegova obvojnica, tako reći envelopa koju možete da dobijete iz ovog signala. Vrlo često se ovi signali jako slično analiziraju audio signalima, pa ako se neko bude bavio akustikom, metodom znate. I onda se ova kontrakcija podeli sa ovom vrednošću naponom koji je dobijen za maksimalnu voljnu kontrakciju, onda mi tačno znamo da neko je, recimo, izvršio kontrakciju sa 20% svoje maksimalne snage, a neko je koristio kapacitete od 10% i tako dalje, i onda možemo na odgovarajući način da poredimo različite signale. E sad, ja sam ovde spremila, pošto sam već pričala o EMG merenju i demonstrirala na sebi, malo mi je nezgodno u kućnim uslovima da sprovedem bilo kakvo merenje, pa sam spremila jedan kratak klip koji imate na YouTube-u. Imali smo konferenciju svojevremeno na fakultetu koja je postojala pa se ugasila, ali iza nje su, ako ništa drugo, ostali ovaj nekakvi klipovi koje možemo da pokazujemo na YouTube-u i ja bih volila da vam pokažem jedan klip, prosto nema tona, samo da pogledamo. Ovde je bilo različitih demonstracija šta sve može da se radi sa električnim signalom sa mišića, pa evo vidite kolega koji ima na ruci te signale koji mere mišićnu aktivnost. Kada pokrene ruku, imali smo ovu veštačku ruku koja se onda, jel te, skupi kao njegova i koja imitira, kada otvori, ona se otvara. Imali smo jedan drugi zadatak, poligon za prosto igračkicu, gde je koleginica imala na dve ruke merenu mišićnu aktivnost i ovde je bilo jako zanimljivo pošto je ona na taj način aktivacijom svojih mišića leve i desne ruke upravljala ovim automobilom, jel tako, unutar poligona i njegovom navigacijom. Ona je takođe, jedan od upravljačkih signala je bio opuštanje mišića i naravno ispostavilo se, kao što smo i znali, da je opuštanje mišića mnogo nezgodnije nego aktivacija mišića da se postigne. I jedna zanimljiva stvar, pošto smo ovde, mi smo sad pričali o različitim senzorima, je li tako, ugradili senzor detekcije gde ova autička da naiđe na prepreku treba da se zaustavi bez obzira na komandu koju koleginica šalje. Tako da evo možete da vidite kako je ona aktivacijom svojih mišića, vidite, aktivacija oba mišića znači da on ide pravo, aktivacija jednog ili drugog znači da skreće levo ili desno i kad naiđe na prepreku, on sam treba da se vrati unazad. Ovde takođe možete da vidite da aktivacijom mišića opet upravljamo nekim igračkama koje se kreću napred ili nazad u zavisnosti od toga koji ima kakvu aktivaciju i naravno tu postoji neki drugi elementi koji mogu da se prate primjenom nekih drugih biomedicinskih signala. E sad da se vratimo na prezentaciju, ovo možete da pogledate naravno na YouTube linku, ja sam vam to ostavila. Šta su studenti svojevremeno radili sa svojim projektima, da se mi sad sa normalizacije i sa merenja EMG signala vratimo u ono što nas čeka da završimo celu priču oko merne nesigurnosti. Pokazala sam kako se radi merna nesigurnost tipa A, tipa B i ono što nas sad čeka je zapravo kombinovana merna nesigurnost. Ona je krajnji cilj merenja i ona se, šta ona znači? Ona znači da bi za svako merenje, ako ste u mogućnosti, trebalo da uradite ponavljanje, da odradite UA,
znači mernu nesigurnost tipa A, i da odredite mernu nesigurnost tipa B na način na koji se snađete, ili kako vam je proizvođač sugerisao, ili podatke koje ste vi sami našli o samom merenju, i rekli smo da uvek moramo da pretpostavimo uniformnu raspodelu. Kombinovana merna nesigurnost, znači očekujte takav zadatak na ispitu, će biti kada izračunate mernu nesigurnost tipa A, mernu nesigurnost tipa B i nađete koren iz njihovog zbira kvadrata. I jedan primer, recimo, računanja merne nesigurnosti tipa A sa Besselovom korekcijom za ponovljeno merenje i za signale za koje je data sledeća stvar. Pazite ovo. Opseg mernog instrumenta 3 ampera, tačnost očitavanja je 0,04%, tačnost opsega 0,07%. Znači, tačnost očitavanja je srednja vrednost signala puta taj procenat kroz 100, tačnost opsega je, rekli smo ovo, 0,007 kroz 100 puta Imax. Imax je 3 ampera i onda dobijete kolika je ta vrednost merne nesigurnosti tipa B. Na jednu stvar bih vam skrenula pažnju, pošto ove podaci koliko toliko liče na neke realne podatke, obratite pažnju koliko je merna nesigurnost tipa B manja od merne nesigurnosti tipa A i da se ona može zanemariti. E sad, naravno, postoje neke finese u tome kako se računa merna nesigurnost i jedan od mojih omiljenih primera za ispit jeste da se radi pored direktnih merenja, gde ja vama kažem merena je struja, imate tamo 8 realizacija, izračunajte mernu nesigurnost, imate podatke i specifikacije proizvođača, izračunajte drugu mernu nesigurnost, nađite kombinovanu mernu nesigurnost. Međutim, postoji merna nesigurnost za indirektno merenje. Mi smo indirektno merenje već radili. Naprimjer, radili smo merenje otpornosti primjenom UI metode. Tako da pustimo neku struju, merimo neki napon, merimo neku struju kroz kolo. Sećate se, imamo, naprimjer, strujna i naponska veza. I sad tamo merimo i napon i struju i treba da računamo otpornost. Kako računamo mernu nesigurnost za takva merenja? Pa moramo da koristimo parcijalne izvode. Sreća je što nećemo koristiti, ne znam, nijakakve komplikovane izraze, pa će biti relativno jednostavno da uradite tu mernu nesigurnost. Primer zadataka imate u knjizi, pa pogledajte. Ovde je dat primer kako su urađena pojedinačna merenja napona i struje za neki otpornik i mernu nesigurnost za indirektno merenje. Računamo tako što tražimo parcijalni izvod za izraz po R po U puta UV na kvadrat plus parcijalni izvod za R po I puta UI pa na kvadrat. Što znači? Da vi kada dobijete pojedinačna merenja za U i I, ne računate pojedinačno R pa onda ovde radite cela merenja, nego morate posebno da izračunate mernu nesigurnost za merenje sa voltmetrom, mernu nesigurnost za merenje sa ampermetrom, pa da to sve stavite u jedan izraz. Ako se sećate, pričali smo koje su mane i prednosti korišćenja dva instrumenta i jednog instrumenta. Mislim da je ovde vrlo jasno zašto se koriste dva zašto je bolje da se koristi jedan instrument i zašto je nezgodno koristiti dva instrumenta. Jedna od stvari, pogledajte taj zadatak u knjizi, pogledajte vežbe. Ono što takođe treba da obratite pažnju, bilo je nekih pitanja, bilo je pitanja i tokom na vežbama, bit će možda pitanje i na ispitu, u vezi toga da tačna vrednost ne postoji, obratite pažnju da ovde u tekstu stoji tačna pod znacima navoda, da postoji uslovno tačna vrednost koja je neka nominalna vrednost, da tu nominalnu ili uslovno tačnu vrednost najčešće čitamo za otpornike iz color koda, za kondenzatore šta piše na njima, ili da nekad možemo da usvojimo neki instrument da bude visoke tačnosti. To bi bilo to što se tiče kompletno merne nesigurnosti. E sad, jedan aspekt merne nesigurnosti jeste šta kada vi već proračunate mernu nesigurnost, dobijete onaj jedan rezultat, je li to dovoljno? Pa vi bi trebalo da imate izveštaj sa merenja koji bi trebalo da uključi metodu merenja, merenu veličinu i da opiše sve uslove pod kojima ste dobili neko merenje. Tehnički izveštaji i naučni radovi se pišu tako da morate proceduru do kojom ste došli do rezultata da opišete na taj način da neko ko poseduje slična znanja kao vi,
o korišćenju instrumenta, o laboratorijskim instrumentima, o komponentama i tako dalje. I ko posjeduje ista znanja i istu opremu može da ponovi ista merenja kao vi. Znači, sad razmislite koliko tu detalja treba da stoji, od kog proizvođača, koji deo opreme, pod kojim uslovima, recimo merili ste nešto na LRC metru, da li ste koristili paralelnu vezu, rednu vezu, znači ne smete da tajite takve informacije. I naravno, što merenja zahtevaju veću tačnost i preciznost, to su kriterijumi za predstavljanje rezultata strožiji i ovi izveštaji daleko obimniji. Pa recimo šta bi to trebalo da bude neko merenje, što bi rekli, visokog prioriteta, određivanje fundamentalne fizičke konstante, merenje parametra materijala, merenje dielektrične konstante, recimo, koje pamtite možda svoje, to se treba da bude merenjem visokog prioriteta. E sad, šta izveštaj sadrži? Rekli smo opis metode, da neko iz tih znanja i sa istom opremom može da ponovi sve što ste vi radili, listu svih mernih nesigurnosti, proceduru kako ste računali merne nesigurnosti, detaljnu analizu podataka, spisak konstanti, korekcija, ako ste imali neke faktore proširenja i tako dalje. Nekad se pored ovog izveštaja, dobra praksa kaže da treba da imate dnevnik merenja. U dnevnik merenja bukvalno sve beležite. Od toga koliko je ljudi bilo u prostoriji, da li je neko ušao. I dnevnik merenja nije nešto što se predaje zvanično, tako da može da sadrži neke interne komentare, manje tehnički jezik, sleng, ali je korisno da postoji. I u poslednje vreme ono što se vrlo često radi, to je da se merenja vrše pod video nadzorom i da postoji snimak sprovođenja merne procedure koji se čuva. To je posebno važno zato što nekad može da se desi da su neke stvari koje uopšte niste predvideli uticale na vaše merenje, a da toga niste svesni. Nemate gde da se vratite i da vidite dokaze kako je merenje bilo izvedeno. Tako da ja mislim da je snimak procedure zapravo jedna vrlo dobra praksa. Profesor Dragan Stanković, koji je u penziji, koji je pisao prve udžbenike o mernoj nesigurnosti i radove, je napisao jedan rad konferencijski, odličan, odakle sam ja preuzela ideju o tome kako treba i ovu podelu koju vam ovde prenosim, koja je takođe u knjizi se nalazi za električne metode i instrumentacije za električna merenja, gde je stavio različite prioritete merenja, značaj merenja. Broj merenja, ako je jedan, ako nemate nikakve dodatne podatke, ne možete da izračunate mernu nesigurnost, ne znate ništa o raspodeli, imate značaj merenja koji je relativno mali i za koji nismo računali nikakvu mernu nesigurnost. To je, recimo, izmerite otpornost otpornika koji hoćete staviti u neko kolo. Onda potom imamo kad je N broj merenja jako veliki, onda primenjujemo statističku obradu, imamo mernu nesigurnost tipa A. Najčešće, pošto imamo veliki broj merenja, pretpostavljamo Gaussovu raspodelu i ovo je prioritet veći od 1. Vi ste takva merenja, recimo, radili i na laboratorijskim vežbama i na praktičnom završnom. Onda kaže, sledeće merenje imate jedno, ali znate sistematski uticaj i znate mernu nesigurnost tipa B. I naravno, sad to je veći prioritet od ovog 1. 4 je kada imate sve uticaje, znači ono, i procenat od mernog opsega, i procenat od merene vrednosti, i LSD, da imate puno onih elemenata koji se pridružuju mernoj nesigurnosti tipa B, onda vi imate mnogo bolju mernu nesigurnost. I na kraju, statistička obrada i svi sistematski uticaji kada imate N daleko veći od 1, i kada imate, znači, najveći prioritet je kada postoji Gaussova raspodela, nešto manji prioritet kada imate, pretpostavljate neke druge raspodele. I ovde je jako važno, da uključite apsolutno sve, da izračunate kombinovanu mernu nesigurnost. Prema tome, u zavisnosti od merenja koje budete radili, vi ćete se naći u nekoj od ovih kategorija. Što se tiče samog ovog ispita i zadataka, ja ću vam tačno reći šta je to što treba da izračunate, ali u praksi vi treba da procenite da li ima smisla da otpornik koji mi sad treba da znam koje je 220 ohma da bih ga vezala sa diodom, da li je meni mnogo u interesu da li je on 222 ili 218 ohma i da li ja treba
merenje na njemu da ponovim 1000 puta i da konsultujem uputstvo proizvođača da bih izračunala mernu nesigurnost najvišeg prioriteta. Ne, nije mi važno. I upravo zbog toga postoji ova klasifikacija. Iako rezultat merenja nije ništa bez merne nesigurnosti, treba da znate da postoje različiti prioriteti merenja i različiti načini izračunanja merne nesigurnosti. Neka dodatna razmatranja su takođe ponovljivost rezultata merenja i reproduktivnost rezultata merenja. Znači, gde vi iz više sukcesivnih merenja treba da dobijete rezultate pod ponovljivim uslovima i drugo, reproduktivnost, kada vi recimo u svojoj mernoj metodi opišete neko merenje i neko drugi to sprovede na svom računu, na svojoj opremi, trebalo bi da dobije iste rezultate. Zašto je ovo jako važno? Sada pišem knjigu, ja bih ga proširila jednim novim poglavljem koje se zove Computational Reproducibility, računarska reproduktivnost rezultata, zato što je u nekim situacijama jako važno da imamo tu reproduktivnost kada pišemo kod, kada to prenosimo sa jednog mesta na drugo i posebno ono što može da vam napravi problem, a sa tim ste se možda i sreli kao studenti računarske tehnike i informatike, da u zavisnosti od operativnog sistema na kojem vršite, izvršavate vaš kod, možete da dobijete različite rezultate. Postoje slučajevi kada se računa i merna nesigurnost neke merne metode, ne samo za neki rezultat merenja, i to se vrlo često radi kada se određuje recimo neka fizička konstanta, to su najčešće merenja tih visokih prioriteta. E sad, što se tiče samog rezimea i kraja, poslednjeg slajda koji je namenjen za ovu sedmicu, ono što bih voljela da kažem, to je da ponovim par rečenica koje sam stavila u udžbenika. To je da ni jedno uputstvo, knjiga, predmet, ni primer, kada se u praksi nađete sa računanjem, sa problemom računanja merne nesigurnosti, ne mogu da vam zamene kritičko mišljenje, intelektualnu iskrenost, profesionalnu veštinu, koji su jako važni kako da stručno analizirate i predstavite merenje. Metoda računanja merne nesigurnosti nije rutinski zadatak, nije matematički zadatak, upravo zbog toga što morate da razmišljate o tome i morate da razumete razloge zašto su ljudi uvodili određene formule, zašto su uvodili određene standarde u sama merenje. Morate da razumete zašto postoji Besselova korekcija, da biste sami doneli sud da li je ona neophodna u nekom merenju ili nije neophodna. Takođe, vodite računa da ako budete radili industrijska merenja, da postoje zakonske regulative koje se odnose na određene instrumente, da postoje obaveze kalibracije instrumenata i gde morate da garantujete odgovarajuću tačnost i odgovarajuću preciznost kada radite sa merenjem.